Dobro jutro, Boro, tebi. Dobro jutro, poštovani gledalci. U narednim minutima sa zamenikom gradonačelnika Pirota Vidojkom Panajotovićem razgovaramo o sanaciji regionalnih putnih pravaca na teritoriji Pirota. Gospodine Panajotoviću, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dakle, sanacija regionalnih putnih pravaca, ugovor o sanaciji mnogih putnih pravaca potpisan je pre nekoliko meseci sa Koridorima Srbije. Oni su investitor. Na kojim regionalnim putnim pravcima na teritoriji Pirota se trenutno radi? Dobro jutro, mogu da skidem maske, napolje sam imao... Napolju smo na distanci. Da, tako je. Pa, kao što ste rekli malo pre, koridori 10 i bugarska firma Trace Niš, koja je kupila PZP Niš, sklopili su ugovor ovde kod nas u gradskoj kući, da se rekonstruišu puti pravci od Malog mosta do 600 km, onda od manastira Rsovci do izlaza Rsovaca, onda od Radin do Knjaževačka ulica do Sopotske petlje, od Sadikovog bunara do Blata, onda od Sukova, ulaz u Sukova pa gore do Komija. I jedan deo tih radova se radi. Radi se put i pravac od Knjaževačke ulice prema Sopotskoj petlji. Rade dobro, evo ja sam malo pre prošao tamo. Očekujem da za jedno mesec dana to bude gotovo. Bio sam gore kod Sukova, gore je skinut sloj asfalta, najgazeći sloj asfalta. Očekujem da počinje asfaltiranje, vidim da je stavljena i rizla. Mislim da će ovih dana to početi. Vidim da je obeleženo gore, pošto ja stalno idem prema 600 km i gore kroz sela Rstovci. I sad nije na nama, to je državni put, a znate šta, niti je vlada napravljena sad, niti mi. Pa i mi ovde smo tehnički. Radimo tehničke stvari do skupštine 20. augusta, pa vidjet ćemo posle šta će biti. Ali očekujem da se to do kraja godine bude realizovano. Predviđeno je ugovorom da je rok za završetak radova 18 meseci. Koliko je značajno upravo da se rekonstruišu ovi regionalni putni pravci? Pomenuli ste sada, radi se na izlazu iz Pirota, to je na izlazu iz Knjaževačke ulice i bit će rekonstruisana praktično i ta ulica. To je izuzetno frekventan putni pravac, posebno za sve one koji gravitiraju i ka Knjaževcu, ali i u tom pravcu Stare planine. Tako je, to je put koji je stvarno frekventan, R221. Ide prema Knjaževcu, prema Zaječaru, pa i Kladovu, prema Rumuniji. Tu ljudi, kamioni, šleperi prolaze, koji u Tajersu dolaze iz Rumunije, tu prolaze tim putem. I od velikog značaja je prvo i za razvoj turizma. Ako želimo da otvorimo Staru planinu, jer se planira ovaj put preko Mirkovaca do Jabučkog roništa, i ako to bude, ako to država bude uradila, ne sumnjam da će biti uradila, jer smo napravili idejni projekat, glavni projekat, platili smo reviziju projekta, znači sve je završeno, samo da vlada Srbija nađe određena sredstva, normalno to je njen posao, nije to posao lokalne samouprave. Ali se mi trudimo, svaki dan zovemo, raspitujemo se, vidimo šta, dokle smo stigli, jer interes je Pirota da otvorimo Staru planinu. Je li to jedan dalji korak posle ove rekonstrukcije regionalnih putnih pravaca i dalje unapređenje infrastrukture, a samim tim i razvoja turizma? Apsolutno, jer mislim da stvarno bez puteva nema ni turizma. Možemo da pričamo šta hoćemo, ali ako turista ne može da dođe do određene destinacije, onda priča je uzaludna. Ja očekujem da ne samo taj deo, nego kad završimo ovaj put prema Gornjem Visoku, da i taj deo bude, pošto smo napravili idealna stvar kad smo kupili karalu u Dojginci, sad je to puno gore, ljudi sa svih strana dolaze, dan danas zovu, kaže mi direktor turističke organizacije, zovu sa svih strana, žele da pitaju da li ima slobodno mesto, da spave gore. Što kod ovih ljudi koji su renovirali svoje kuće, svoje stanove, što u samom objektu. I koliko ja znam, Zavojsko jezero i Visoki je pun turista. Da, ima mnogo turista i to nas sve raduje. Eto, zbog ove situacije apelujemo na sve da letuju ovde u našem kraju i u celoj Srbiji. Pomenuli ste sada i ovaj deo puta od Malog mosta do Kamenoloma Kitke i to je i tekako značajan putni pravac koji će, eto, takođe u ovom prilikom biti saniran. Apsolutno, to je isti put R221 koji ide kroz Visočku Ružanu pa prema Slavinji pa tamo za Dimitrovgrad. I gore će se raditi jedno 6 km, kako ja znam, ali to je opština Dimitrovgrad. Spojit će se taj put, znači bit će asfaltiran komplet. I ako to uradimo, onda će
daleko veći broj turista, znači iz Bugarske, a moram da priznam da najviše Bugarske, iz Bugarske dolaze na Staroj planini, da lakše dođu i do Pirota i do Vrela i do Dojkinaca i da vide onu lepotu koju mi imamo s naše strane. Znači, a drugo, nije mala stvar kad ti odradiš jedan put koji, evo ovaj put tamo prema sad se širi na 6 metara, prema Sopotskoj petlji. A jednostavno ne znam kad će da radimo put prema Blatu, jer ljudi se interesuju iz Blata. Ja ću verovatno danas da zovnem, da vidim, da proverim. Ja kad uvek zovem, kažem bit će i svakog dana bit će, ali bitno da se nešto radi. Jer stvarno mnogo ćemo mi preko 70 km naših puta bit će investirano ove i početku sledeće godine kod nas ovde u Pirotu i mislim da idemo u jednom pravcu stvarno razvoja ovog grada, jer Pirot to zaslužuje. Mislim, mi mora sve da uradimo da mladi ljudi ne odlaze iz Pirota, nego dolaze u Pirot. Da ljudi dolaze sa strane, da iskoristimo Staru planinu, ili imamo Zavojsko jezero. To je naš biser, ali nažalost nemamo ni jedan objekat gde možemo da primimo turiste gore. Ali o tome moramo da razmišljamo, o tome moramo da vodimo računa. Moramo vodimo računa i se dogovaramo sa državom. Jer država je stavila ruku na Staru planinu. Mi smo park prirode. Da vidimo šta želimo od Zavojsko jezero, da stalno ponavljam to. Da želimo da imamo pijaću vodu, kaže 2 miliona dnevno mogu da piju vodu, i to čista pijaća, planinska voda. Da želimo struju ili želimo da razvijemo turizam. Ja se zalažem za jedno, drugo i treće. Ima uslova, samo ako se nam i dogovorimo, sve može da se uradi. Radne infrastrukture svakako je put ka tome. Pomenuli ste sada državu, kakva je saradnja sa vladom Srbije? Pa znate šta je, tehnička vlada je isto, znači do sada smo imali... Do sada kako da, je bilo? Da, izuzetno dobru saradnju smo imali sa vladom Republike Srbije i mislim da tako treba i da nastavimo. Da. Kada govorimo o generalno o ovim putnim pravcima, sada oni će dakle doprineti razvoju, budućem razvoju turizma. Očekujete li da se i u narednim godinama nastavi ovakva saradnja i ovakvo ulaganje? Evo, rekli ste i sami, dok početka naredne godine oko 70 km tih putnih pravaca u Pirotu će biti sanirano. To je i tekako značajna investicija. Kako da nije, to je puno para. Ja kažem da je asfalt skuplji od zlata, ljudi se smeju, a to je istina. Jedan kilometar asfalta je od 5 do 20 nekog miliona, zavisi od širine, debljine i da ne pričam sad tehničke karakteristike. Ali ono što sad radimo, znajući šta je bilo ranije, a nije nam ni cilj bio, za nas je najveći cilj bio da koridor 10 dođe i da autoput prođe kroz Pirot. Mi smo otvorili grad, ali nam nije bio cilj da ruiniramo sve moguće puteve koje imamo u gradu samo da bi napravili to. Oni urade koridor 10 i odu, a onda ostaje nama. Država je ipak ispala fair, ljudi su obećali i ono što već vidim počinju da rade, što mi je drago. Do sada smo, malo pre sam rekao, imali odličnu saradnju, naročito sa ministrima iz Srpske partije Srbije, koji sam ja normalno s njima u ličnim odnosima, prijateljskim odnosima. Mislim da tamo treba da nastavimo. Bilo ko bude deo vlasti ovde u Pirotu, bez Republike, saradnje sa Republikom, jer pare su gore. Nema ništa toga, ako nemamo saradnju gore, mi imamo budžet koji imamo, znate, kod 2 milijarde nešto, ali to nije, to je malo, s obzirom koliko je preko 360 km imamo puteva samo naših lokalnih, to treba samo održavati, a da ne kažem da saniramo ili da pravimo nove, ponovo asfaltiranje, to košta. Zato moramo svi da uradimo jedan napor, bilo ko da bude, ponovo ponavljam, deo vlasti, da svojim delovanjem doprinese, da što više novca dođe u Pirot. Da iz Beograda što više investicije dođe ovde kod nas. Šta je u planu kada, evo pomenuli ste sada i te lokalne puteve i puteve ka selima koji su u nadležnosti grada, šta je u planu, šta je prioritet da se uradi u narednom periodu od tih lokalnih, hajde da kažemo puteva ka selima i među tim putevima ima dosta onih kojima je neophodna sanacija, jedan od njih je onaj put ka Toplom Dolu. Jeste, tu se radi projekat, mislim da je on pri kraju, završio projekat, sam projekat košta 25 miliona, ne mislim koliko je gradnja košta, to je posebno, ali to isto bez države nećemo moći da uradimo, to mnogo, mnogo košta, ali imamo, ja sam malo pre rekao, kad smo došli, bili smo pre jedno 18 godine, stvarno su zatekli jednu katastrofu što se tiče puta i pravaca, sada nam je ostalo jedno 25 km, prilike koje nismo završili, mi smo obećani da ćemo završiti do svako selo, do svaku kuću da bude asfalta, idemo prema tom cilju i mislim da ne vidim razloga, to ne bi uradili. Imamo vrlo malo, da ponovim samo, gore prema pokreveniku,
imamo tu oko 4 km dobido, treba se sanirati, to ćemo raditi vjerojatno ove godine. Onda imamo Zaskovci, onda imamo 3 km, 3 Rudinje, Ragodeš 1,2 km, Šugdin 1,2 km, ovamo onda krećemo, ovamo je sve završeno, onda prema Sinjoj Glavi, to je najveća destinacija i najskuplja je, tu je oko 11 km u pitanju, preko 100 miliona je, 120-130 miliona vrednost, moram da priznati da pozamešna suma. Imamo Crevde, Berovica, taj deo tu gore, to su po par kilometara i od Prisjan do Kamiki. Imamo i Vlasi tamo 1,2 km i to je ono što od ukupni broj puta 360 km mora priznati da je to malo, ali za te ljude je to potreba i mi ćemo sve uraditi da to završimo. Dakle, projekat za ovaj put ka Toplom dolu se radi, ili tako? Da, projekat ono sanacije projekta ovog što klizišta, to je najbitnije bilo, jer to je stvarno, nekad je to neko minirao tamo i onda razbio one stene i sad imamo problem, zima, proleće, leto, mraz, runi i ogromne količine stene pada na pute. Prosto dole imamo odron u Temšnicu i to stvarno bit će pozamašna suma, ali mi taj kanjon, tu lepotu prirodnu koju mi imamo, jedini mi u ovom kraju koji imamo, pa možda i deo Srbije, ne smemo da dozvolimo da ih turisti ne vidi. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vam. Dakle, čuli ste kakvi su planovi za sanaciju ovih lokalnih puteva ka selima i nadaju se i budućoj daljoj ovako dobroj, kao što kaže Panajotović, kao što je bila do sada saradnji sa vladom Srbije, a jedan rezultat te saradnje jeste i trenutna rekonstrukcija regionalnih putnih pravaca i ono što je u toku jeste ta sanacija puta od Sopotske petlje do Knjaževačke ulice, radi se i u ataru sela Sukova, ali i na nekoliko drugih lokacija. Studio.